Postoje ljudi koji će te dotući do temelja i nikad ti zato iz ustit oprosti. Rasuće po tebi 1000 nevolja, razmrljane boje nevremena prošarat će svirepo po tvojoj nutrini. Nećeš imat pojma što si im zasmetao. Šta je s tobom? Zar te voljet tako teško? Nadavat ćeš im žaketinu neiskorištenih šansi i nikad ne shvatit što su te smatrali greškom. Postoje ljudi koji će te perfidno ogrebat, a potom po ožiljku prolit benzina. Peći će ih smrtjet na milijun razina, ali s njihovih usana, oprosti, neće se ići. Tražit ćeš smisao mučkom, šta ga je teško naći, a prljavo će ostat špor koji nećeš ga maći. Ma koliko da trljoš šta ne želiš vidjet, baš briga te ljude šta ti se ne mogu svidjet, fleke šta su ih ostavili iza sebe. Razbijat ćeš glavu pitanjem, zar može neko ko bi ti trebao biti blizak, biti toliko daleko? Zar svijet ima onih spremnih upropastit tuđi život, obitelj, obečastit ljudski rod, ali onako do kraja? Da te na njihovu pojavu pukne salva srama jer si poput njih, taj isti koji počinje sa č. Masa nas stoji u redu za oprostit onom koji u nas štrco duple doze toksina. U taj red ne stane ni lakoće ni mira, ali sve što želimo je prestati konzumirati tužna sjećanja. Možda se i ti želiš debelo osvetit tako da taj drugi zapamti tvoju bol. Možda imaš osjećaj da mu opraštanjem daješ da se izvuče, da je oprost autogol kojim se svučeš i opet ispadneš donji. Ne znam. Možda je oprost samo izraz sahranjivanja nade da se prošlost, kakva takva, ipak dade abortirat. Da je mogla biti pažljivija dok se išla pisat, da je htjela, mogla bezbolnije odigrat. Na putu do iscjeljenja nek nam je sretno.